sve što budeš rekla ti. Da znaš, da ne bude da ja perem sebe. A? Ali što hoćeš? A nemoj da ustaješ da pričaš kako sam ja znala da ti mene ne voliš i da nisi zaljubljena. Da, znala sam. A nemoj da pričaš neke stvari koje su postojale između mene i tebe. Time što ćeš sebe oprati. Znaš? To je jako ružno. Šta, jel trebam ja onda da ustanem i da donesem sva pisma i sve i da kažem evo vidite kako ja i ona nismo bile zajedno. Jel to trebam da uradim? Šta ću ja? Ja ne bi nikad to uradila. Ali je jako ružno što ćeš ustati i to reći. Treba da se ogrdiš i da završiš ovu priču dostojanstveno. Pa ja sam htjela dostojanstveno da završim priču, ali ti mi nisi dozvolila. Ja tebi? Da. Dobro, neka bude tako. A šta sad ćeš da uzmiš pa da me blatiš, šta? Da izvodiš tebe zato što te mene ne voliš? Ja nisam ti razvojila, ja bez druga celog stola blatim osobu koju sam volila. Koju volim? Ja ne bi tebe blatila u životu. Videla sam juče. A šta sam rekla? Pa ovdje mi deteta. Ja ti samo kažem, znači paziš samo šta pričaš. Znaš, reci šta hoćeš, ali je malo ružno da posle nekog s kim si provio 4 mjeseca prema kogu miša. Ružno je da radiš ono što si ti radila. Koje? Šta sam radila? I sinoć i juče. Što sam te drkala, što nisam htela da te pustim na miru, da odem iz kreveta? Što si mi rekla, 15 minuta sam me molila da odem iz kreveta, ja nisam htjela. Nije 15, htjela na malo dužu. Dobro, ne bude i sat vremena si me molila da odem iz kreveta. Pa šta, možeš misliti, neću da odem od osobe koju volim. Tebe to toliko sad smeta, toliko te pogađa. Da, hoćeš da mi se zgadiš? Ne, neću te zgadim, hoću da ti kažem da sam čula da hoćeš da se obratiš. I da pričaš. Ja više ne... koja je zaljubljena u tebe i koja te voli, kojoj si ti rekla da nisi zaljubljena, te volim i da bude kao da ništa nije bilo, da sam ja gajela neku iluziju. Ti vrlo dobro znaš šta ima između nas i šta postoji. Ne postoji više ništa. To što ne postoji ništa, to ne znači da treba sada da se vređamo i da ti iznosiš i da sebe peraš. Znaš, zato što ja nisam osoba koja bi ustala i tebi i rekla sve kako je jeste. Sada na sastanku. Šta, sam ja rekla nešto što smo imali ja i ti između nas? Sam rekla, sam nikada izdala mene i tebe. Šta je meni si otišla juče? Tako je, samo sam to rekla. Što nisi otišla juče, nego si se vratila meni. Nego ne mogu da idem. Znači, juče nisi mogla, danas možda odeš. Zbog najgluplje svađe. Ono preključe je bilo mnogo gore od ovoga. A ja znam, zato što si rekla, Andreja, nego se pomeriš da ti lupi šamar, zato što se meni zaklela uliča, da sad namerno nećeš da se pomeriš. I da se nisam zaklala, ne bi se pomerila. Šta? I da se nisam zaklala, ne bi se pomerila. Sanja, mogu da te, znači... Ja pokušam da pričam s tobom normalno zato što te još uvek volim i zato što si mi... I krivo mi je što se nećemo pomiriti, a i zato što ne želim da bude zle krvi. Ti uporno od mene želiš da mi isprovociraš i da napraviš što što ne želim. To ti radiš sve vreme. Ja sam lepo sam uče pričala. Ti si tako nabrila haos, ne ja. Nemoj da vičeš ovdje sad na mene. Ne vičem, ono pričam. Nemoj ti kako da se deram. Zato što, nisam, šta tebi nije jasno, nisam tela da odem iz istog razloga kao što ti nisi otešla onaj dan od mene. Da, ali ti si nisi tako ponela što si ja ponela. Ja sam te lepo molila. Posle kad nisi tela, sad što drugačije sam postupila. Dobro, to znači da... I trebalo je stati dok staneš da odeš. A ne da se desi... Da odmah ti kažem. Nalupaj mi još... Mene više zabolilo što si došla ovdje na žurku, pevala i zebala. Ko je pevao, bre? Ko si zebao? Sedala sam tu na stolu pola sata pre kraja žurke. Ne viči, bre, hoću pričam lepo s tobom. Ti dolaziš da piješ, klošarko. Mrš, bre. Zato što si otišla na žurku, vamo se raspadaš emotivno, nije ti dobro, piješ lekove, ja ti... Sve i ti ideš na žurku. I šta ako sadiš u pola sata da sedem na stolu? Odvrat... I meni je odvrat što ti neke stvari radimo. Ja ti samo kažem, što se tiče mog i tvog odnosa, mislim da ne bi trebao niko ništa da zna, niti imaš potrebe da ti sad tu nešto pereš sebe da mene blatiš. Jer ovdje vrlo dobro svi znaju šta, ali želiš da se priča, Matora je kriva, nju Sanja ne volim, nju Sanja nije zaljubljena. Jer to želiš, ali će ti biti lakše ako se tako bude pričala. Ti se nešto očekuješ.
Ludu sreću imaš ti, ti da li ne dobro da ne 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 ne. Milane, mogu da prevenem šolju, Milane? Prevenem šolju.